se mali Iva, kapa mi je kriva. Čak će ili šarane, dovodite cure kod mene. To je bilo kad smo mi bili djeca. To je već generacijama taj hrast i ostalo je tako nekako, ne znam ja, neka tradicija da tu bude uvijek. Razmišljamo već da promijenimo jer već smo ga poprilično isekli, ali zasad je ostalo ovako pa vidjet ćemo. Božić bata, zakočana vata, doneo nam sobome božićne poklone, okićenu jelku, slavu na podu, u slavu Gospodu, rođenje Hrista, da vam svima nova godina zabrista. Ja sam mala Ana, idem iz dućana, poslao me je Bora da mi date vina i rakije, Božić je kod kapije. Stava Iva, teki se kuljiva, njiva se zeleni, kada se vesela. Daj gazda ora, tako biti mora. Sad sam Božić. Hvala. Ja sam mala Ana, trčim iz dućana, poslao me je Bora da mi date ora. Ja sam mali Iva, trčim preko njiva, njiva se zelena, gazi se vesele, daj gaz do ora, tako biti mora. Ja sam mali korinđaš, daj gaza šta imaš, vina, rakije, Božić je kod kapije. Nadamo se boljoj godini, nadamo se boljim godinama i nadamo se blagoslovu Božjem koji nam sigurno dolazi kroz ovaj praznik Hristovog rođenja, jedan veoma radostan i lep praznik, pun svečanosti, lepih običaja, lepe tradicije. Eto, mi smo tradiciju nastavili, doduše u nešto skromnijem broju smo prošli kroz selo, otišli po Badnjak, odsekli ga, vratili se nazad, ali svakako smo zadržali i održali ono što su nama predali naši dedovi, naši očevi, odnosno naši preci, a mi predajemo budućim naraštajima. Moram da primetim da tih budućih naraštaja ima u ovom selu. Pa da, Bogu hvala, eto, to se primetilo ove godine kada su se stariji sačuvali, više onako kod kuće ostali. Vidjeli ste da je tu mahom 90% bilo mladih ljudi sa svojom decom, tako da se nadamo i svakako radujemo boljoj budućnosti. I da u mir i Božji blagoslov Bog da dočekaju radosno Hristovo rođenje, ako Bog da večeras u ponoć biće služeno božićno jutrenje, a liturgija je sutra u 9 u uobičajeno vrijeme. Živ bio Bog vas Bog. Ajde vam. Neće mi ništa. Neće biti ništa. Sreću poželi, rasti i voli. Mir Božji, Hristos se rodi. Kada anđeli upale sveću, to ti ja želim svaku dobru i sreću. Neka ti je svaki dan radostan, srećan, nek ti bude badnji dan.
Neka bude ljubavi i zdravlja u tvome domu večitog slavlja. Nek se pije vino, a pogača peče, srećno vam bilo ovo Banje večer.